Dobro večer svima. Hvala vam što ste došli da poslušate šta ćemo večeras imati da vam kažem u okviru Novembra u biblioteci. To je jedan mini program u okviru novembarskih dana koje Gradska biblioteka Tivat već po 4. put priređuje za svoje sugrađane. Večeras imam čast da vam predstavim aktuelnog dobitnika Ninove nagrade, gospodina Marinka Arsića Ivkova. I večeras ćemo govoriti upravo o romanu za koji je on i dobio ovo značajno priznanje. To je roman NGDL i vjerovatno ste se već raspitali kao i ja, kao i svako kada je počelo da se govori o tome romanu, što zapravo znači ta skraćenica, ne daj golubu da leti. A šta znači ta rečenica? Pokušat ćemo da istražimo večeras i u tome će nam pomoći naš drugi gost, a to je profesor dr. Aleksandar Jerkov, profesor Filološkog fakulteta. Ujedno i za ovu priliku značajna figura jer je i predsjednik ovogodišnjeg Ninovog žirija. Marinko Arsić Ivkov diplomirao je opštu književnost sa teorijom književnosti na Filološkom fakultetu u Beogradu. Autor je romana Čemu nova kritika, Čaruga, Bački Don Kihot, knjige pripovedaka Smrt u Akademiji nauka, Inačitana gospoda, televizijske drame Šta se dogodilo sa Filipom Preradovićem u režiji Slobodana Šijana, brojnih knjiga ogleda na teme iz srpske književnosti, a objavio jedan traktat o gastronomiji. Osnivač je časopisa za preispitivanje prošlosti, Heretikusa. Prvi je priređivač odabranih dijela Dragiše Vasića. Dobitnik je nagrade Miloš Crnjanski. Ovaj roman, prije svega, je priča o jednom skromnom mladom čovjeku koji, ne hoteći zapravo, postaje avanturista. Profesor Jerkov je negdje napisao da ovaj roman ima karakteristike pikarskog romana i mogli bismo reći da je to upravo zbog toga što taj mladi čovjek i predstavlja na neki način jednu takvu pikarsku figuru u našem savremenom okruženju. Radnja se dešava 90. godina, znači u ratno vrijeme, i ovaj junak silom prilika, ne želeći to, u traganju za svojim omiljenim golubom koji mu se zagubio, prolazi zapravo kroz jednu životnu avanturu. Na tom svom putu, koji se često zapravo odvija i tako da se vrti u krug, on dolazi do različitih spoznaja o ljudima, o životinjama, ali prije svega o samome sebi. Međutim, roman ima svakako i širi jedan društveni kontekst i neobičan po svojoj kompoziciji ostavlja čitaoca, naročito i samim krajem, dakle načinom na koji se završava priča o ovoj čudnoj potrazi, ostavlja čitaoca zapitanim i omogućava ono što zovemo najčešće dopisivanje romana onako kako ga mi prihvatamo i razumijemo. Tako da bih rekla da i ovaj roman može imati onoliko završetaka koliko ima čitalaca sa maštom koja može da im omogući da dopisuju sam roman, ali ne i samo kada govorimo o samom kraju romana, nego i samo tkivo romana je tako da vam dozvoljava da vi na neki način dopisujete ono što nije izgovoreno, odnosno što je prećutano. No, ja sam samo htjela da napravim jedan kratak uvod, a sigurna sam da će profesor Jerkov dati podrobniju, detaljniju i stručniju analizu. Profesore, izvolite. Hvala lepo. Ima nekoliko pitanja, dragi moji prijatelji, na koje treba odgovoriti kad je reč o ovom romanu. Jedno pitanje mi je već postavljeno, dakle, koji su to razlozi koji su motivisali žiri da donese ovakvu odluku. Drugo je nevezano sa bilo kakvom konkurencijom, kompeticijom, prosto kompeticijom, važno samog romana, nezavisno od toga kakvi su drugi i šta je bilo sa njim.
I ja ću nekoliko reći pokušati da skiciram jedan horizont mogućnih odgovora i moju sopstvenu poziciju kada je reč o ovome romanu. Prvo što bih, da skrenem pažnju na to da je uopšte karakteristika hrišćanske civilizacije da ne ume da se smeje. 2000 godina vi nemate smeh kao jednu važan, bitan, vitalan aspekt čovjekovog života, kao ravnopravan izraz. To da oplakujete, da kukate, da suzite, da tugujete, da žalite, da vidite da je cijela istorija čoveka zapravo pad, a to je tragedija, pa onda iz pada u pad, iz tragedije u tragediju, i da spasenje ne dolazi u radosti smeha, nego dolazi u skrušenosti i žalovanja nad tim zapravo šta je čovečanstvo. Sad nije baš sve tako crno, naravno, mi pre svega znamo da je u kulturi renesansnoj i srednjevekovnoj postojalo, dakle, čitav niz oblika koji je neki odlično poznajete, vi ste ovde, dakle, u Boki, neću ja vama pričati šta su maškare i karnevali i kako je to erupcija, dakle, vitalne energije, što je, dakle, nastavak jednog karnevalesknog sveta u kome se upravo ta energija oslobađa. Nije tako bilo uvek. Zašto? Zato što se književnost rađala u oba izraza, i u tragičkom i u komičkom. I sad jednom kad budete rešili da vas ja upropastim, a ja budem srećan što ste vi to rešili, zato što ću sedeti na vašem divnom moru, koji je čovjek kontinentalno poput mene, kad ugleda ne može više se opije, i sad u ovom času kad bi mi rekao šta ti najviše bi volao na svetu, ja bih rekao da ostanem sad narednih 20 dana ovde, da samo sedim uz obalu i da gledam u oplovetnjom. Ali ja bih vam onda ispričao celu priču o tome kako, dakle, te dve stvari postoje paralelno. To mi vidimo u folkloru. U folklornoj književnosti su one ravnopravne. Zašto? Zato što genuini narodni čovek nije hteo samo da tuguje, nego da se raduje, da proizvodi, da uspeva. Dakle, trebali su mu ti sokovi života. U folkloru se to vidi perfektno. Ali isto se tako vidi u antičkoj književnosti. Znači, vi svi znate za Ilijadu i Odiseju, koliko ljudi zna za borbu, mislim, znači, miševa i žaba, a to je takođe pisano u isto vreme, paralelno, samo što niko to ljudski nismo čitali, nego tek tu se malo obavestili. Znači, vidite, u samom korenu naše civilizacije su se javile oba izraza, ali jedan izraz je naša kultura favorizovala. Kad gledate istoriju antičke drame, i neće vas još mnogo gnjaviti, samo 2-3 reči. Prvo što znate, dakle, da 3 tragedije čine celinu, pa se izvode, onda ide satirska igra koja to prati, koja nije baš komična, ali jeste satirska, satiroidna, gde se takođe te dionizijske sile života otpuštaju i ispoljavaju. I plus, što, dakle, pozna antička komedija i, naravno, rimska komedija, Rimljani, uprkos Seneki i drugim piscima, se nisu proslavili u tragičkom izrazu, ali zato, mislim, u komičkom izrazu od Plauta na ovamo šta god hoćete. Naša civilizacija to ne zna. I sad zašto ja to pričam? Zbog toga što je ovaj roman dolazi uz nos tim tendencijama. Šta se piše u 90. godinama? Sve sama tragedija, što jeste tragedija, nemojte misliti da ja to podcenjujem sad i da hoću da devalviram. Naprotiv, tragedija, sreća da nismo i veću napravili, talentovani smo mi. I sreća da nam nisu više zala naneli, i oni su talentovani, ne brinite se. Znači, ništa ja to ne podcenjujem, naprotiv, govorim sa pijetetom prema svim i svakoj žrtvi koja je tu postojala, a ne možete se do kraja veka, znači, evo, mi smo već omotorili ljudi, ja sam tad bio mlad čovjek od 30 godina, sad treba da imam penziju praktično. Znači, ne možete sad, kažete i sledeća generacija, ajde još jedno 370 godina, pričajmo samo o tome šta je bilo 90. godina i kako je bilo, pogineš. Zamislite samo ovu sliku, da se sad sretnu jedan Nemac i Francuz 1975. bilo gde u svetu. I da nije o čemu drugom nego o tome kako se to ubijalo i kako je to bilo i šta je bilo tamo. Nećete se vi, neki od vas su moji, neko je možda i godinu, 2 stariji od mene, kako je to izgledalo 82. Posle Minhena i posle onog šoka i onda posle toga do oslobađanje, to je drugačija kultura, drugačiji život, mislim, deca cveća, 68-aši, drugi vrste sloboda, nije bila samo tragedija. A mi ko, o čemu mi svi redom, ne znam se kako smo se gore upetljali. I otuda se nama u našem čitanju učinilo da postoje 2 jaka razloga zbog čega ovaj roman može da se izdvoji, istakne. Jedan jak razlog je sam po sebi.
Dakle, on piše jednu pikarsku, humoresku, satiričnu i tako kako god hoćete da je opisujete, gde je neki klipan, da prostite na ovom izrazu, nadam se da se me niko neće uvrediti što sam junaka tako nazvao, a mislim ni po čemu, tako neki tip, on je ovo, čućete sad neki odlomak kako niste čitali, čitaćete posle, znači pobegom u golub, mislim, izem ti goluba, možete vidjeti sa svom onom čudu i muci njemu pobegu golub, dođete već da počne se smeješ, kaže, bez ti sine blesne. Pa daj, kakav golub? Pa njemu pobegu golub. I on bi da nađe goluba pa da se svemir sruši. Što nama svima simpatično, da vam citiram Pekića. Pekić kaže da biste napravili pravog junaka proze, morate da imate nekog ludog monomana koji se uvati jedne ideje, pa onda to jedno i svi drugi mogu što god hoće, on hoće to jedno. Ovi ratuju, ovi bi da prave akademije, ovi bi da trguju, ovi kradu što stignu, gde stignu, ne zna se ko kome više šta, a on hoće da nađe goluba. Tako da to s jedne strane smešno, groteskno, komično, a s druge strane govori o jednoj vrsti snage da imate takav zanos. Taj čovjek bi meni bio zanimljiv, naravno da on lud na svoj način, ali meni bi on bio zanimljiv, zato što vidite kakav je to zanos svoje vrste. Pri čemu golub je svašta, nije to samo neka glupava ptica što jede, što stigne, moja baba ga zvala štakor i ja, moj mi te štakore. Ali mislim, golub je zanimljiva ptica koja ima strahovitu simboličku podlogu. I ako budete pročitali roman, vidjet ćete da to sve Marinko izučio i dakle od praistorije, malte ne, nije baš krenuo praistorija od Vavilona i tako. Na ovamo imate celu istoriju, dakle, simbolike goluba, pri čemu ona igra veliki značaj za našu kulturu. Neću da zdavim time šta to znači, dakle, za antičku Grčku i kako je to stiglo i ali dovoljno je samo da otvorite Bibliju pa da se setite, dakle, da od Noe, da je golub prvi trenutak pakta sa Gospodom, koji je sam Gospod morao dugom da učvrsti na nebu da bismo mu poverovali, ali znači da ima kopna uopšte, da nije Gospod potopio sve što postoji i da u najvažnijem času neko kupne naše istorije Sveti Duh se spušta na Hrista kao dakle bela golubica, šta ćeš dalje? Sad, da li ti je ovo ili ti je ono, to možemo, a sad ćeš dalje od toga, dakle, da ti imaš pak sa Gospodom, znači da je Bog prestao da se srdi, stala je kiša, neće nas sve baš podaviti, ostaće, dakle, deo toga plemena u nevom kovčegu, ko što mu je obećao, i da je Sveti Duh, dakle, pristupio nas, dakle, kao čoveko Bog u tom trenutku. Fantastično. Prema tome, golub nije bezazlena i tek tako neka glupost. Sad ja vas zabavljam time što golub ima toliko dobar vid da se u Silikonskoj dolini jedno vreme koristio da proverava kvalitet, dakle, štampanih kola. Znači, na 5 km on može da vidi. Dakle, ima tako neke vrste jastreba, imaju takav vid, ima neke vrste ptica koje love na moru, pa onda vide recimo 80 metara ove dubine prate gde se kreće. Ali golub baš ima neverovatan razvijen vid i kad ga uvežbaju da ima negde greške koje se pojavljaju, on je to nepogrešivo selektirao. Zamislite. Takav jedan simbolički potencijal je ovde iskorišten i sad u nekim drugim prilikama sam davio ljude sa time što za Kanta znači lepota koja je nesvrhovita, tako lepota golubovog letera, golub nije ni pismonoša, nije ni švercer, da odnosi u spuž, srđi, gde god hoćete, neke narkotike ili nešto drugo, ne prenosi znači neke bitne informacije ili bitne supstance, nego lepo leti. Čemu to služi? Ničemu, zato što je let lep. Sad kada on leti, ne leti baš bilo kud, nego leti u nebo, što je naša glavna metafizička vertikala. Svi se okrećemo ka nebu, on bliži Gospodu nego vi. I vidite kako se to odjedan put izuklapa. I sad ovaj tip skoči na nekog Tomosa, što nama, koji smo malo stari gospoda, budi uspomene. Mi se sećamo kakav je bio Tomos, šta je bio Solex, pa šta je bio Pony Express, pa gde, pa kad si došao do Tomosa, pa ti kao da si se popeo, kakav Kawasaki danas, u Beogradu tad bila 2 Kawasaki, smo svi išli dole na Dorčulu da vidimo tog jednog Kawasaki koji se mogao videti, a za drugog smo znali da postoji, ali se nije mogao videti. Tako da ko je dobio neki MG, češki, pa mogo da sedne na njega, pa to svi, ali onda Tomos, bila velika stvar. I on sedne na tog svog Tomosa i krene iz moje i njegove bačke, ja sam polubačvanin, ali se osjećam takođe vrlo vojvođanski. Ja sam očigledno neki propali mediteranac, kad imamo neki mediteranski gen, ali su moji poreklom iz Bačke i Slavonije, jedan panonski, nesrećni mornar kome su odneli more sa tih krajeva, ali krene iz njegove i moje Bačke, iz tih sela i onda krene kroz Baranju, pa pređe
dakle u takozvani zapadni Srem, Slavoniju, spusti se dole i onda te se sudbine naređene između nas, između Hrvata, između muslimana, Bošnjaka, kako god hoćete da ih nazovemo s respektom takođe, i u svakoj od tih sredina desilo se sve što možda mu se desi. Takve vrste gluposti, budalaština, ludosti i blesavosti, da povremeno se pitaš dakle mu ovo, šta je sad još mogu. I ruga se Marinku, koji nije tako bezazlen i fin i bitan ko što vam izgleda, nego mi živimo u ludo vreme, kada niko ne obraća pažnju, nego to da li ćemo se pobijemo na ulici i da li ćemo da opstanemo, pa ljudi prvo. A inače, pre 40 godina da je ovo objavio, mislim, došli bi mu 3 službenika DB-a da provere šta sve on hoće tu i kako on tu i šta se zbiva. Sad ono, anything goes. U našem veku samo mi pare ne diraju, a inače nije to tako. Ima kritičku ošticu, svašta rečeno. I pritom nije pokušao da prikaže svet, svi su oni odvratni i upropastili su nas, ili mi smo toliko odvratni da smo sve upropastili, nego to ima da dobro odmeriš sa svih strana i da to vidiš i da dobro razumeš i da se bolje orijentišeš u to. I da se svemu tome ne rugaš. I to je taj trenutak, po mom mišljenju, kada književnost pokazuje da postoji možda neka nada, jer tek onog trenutka kada se na neku traumu nasmeješ, ti si je prevazišao. Dok ti cure suze iz očiju ili dok osjećaš žgaravicu ili ti se steže nešto, ti još uvijek si u toj traumi, mada ona davno bila, a kad počneš da se smeješ ili opuštaš, nije to sad neki grohotan smeh, beslovesan, nego to je ona jedan posebna vrsta smeha i to bih mogao da vas dajem. Dakle, nije onaj komički smeh kao kod Bergsona ili nekoj vrsti karikaturalnosti kao kod Propa, nego to je onaj smeh u kojem, dakle, duh pronalazi opruga duha, to je sad citat iz nemačkih romantičara, se otpušta. Dakle, jedna vrsta opuštajuće energije, snage i svega toga. I lepo naslagano, dinamično, ima tu i tamo, to bismo se nas dvojica tako mogli svađati, da li mu je ovo poglavlje ili drugu, to, sitnice, to ako mislim tek da ja nešto zakiram, celu života sam svima prigovarao, pa što se dogodi da sam jedan put došao ovde, nemam šta da prigovorim, to valjda bi bio kraj moje kritičke karijere, ali to je sad za debaticu, sitno, nebitno, ali ono što jeste, to je lepo vođena priča koja dođe do kraja i kad je sve to ispričao do kraja, na kraju je napravio sprdnju od Nilove nagrade, koja je već dobijena u knjizi. Pa kako da mu je ne daš? Pa šta da radiš? Kad je već dobijena i pritom to tako šarmantno i šaljivo dobijena, da sam ja i u tome video jednu dozu ironije, što nisam baš mojim članovima žirija svima naglašavao, iako je koleginica Adriana Marčetić, da budemo pošteni, kaže, krivo sedi, pravo govori, bila zaslužnija u tim raspravama, ja sam kao predsjednik žirija tako morao da budem širija, ona je bila nedvosmisleno jasna i ona je žena to zapela i tvrdila. Tako da imate čitav taj set osobina i jednu osobinu srpske književnosti koju ne mogu dovoljno da istaknem, koja se rađa sa sterijnim romanom bez romana, koji je komički roman. Pre toga to su pokušaje, imate prevode Fenelona, imate pokušaje nekog pisanja, imate znači, te dve knjige Atanasija Skokovića, od kojih svi znaju, naravno, mislim, Zaristrida i Nataliju, jer se to nominalno uzima kao prvi roman srpske književnosti, a vrlo malo ljudi znaju za Kandora, koji je u stvari prvi roman, ali Kandor je jedna mistička knjiga o simboličkom putovanju da više spoznaje i onda im nije baš načisto šta je tu i kako je, ali nedovoljno mi cenimo našeg starog Steriju i taj roman bez romana, koji je naš Don Kihot svoje vrste. Dakle, naš začetak književnosti. I onda kad gledate kroz taj vek, ima tu, nije da nema. Nije da nema, ima naši lektiri, Stevan Sremac, na primjer, Kadini, Pop Ćira i Pop Špira, Kadini praktično zaboravljen, na štetu. Pogrešno, lepa knjiga. I ima i kod Jakova Ignjatovića što bi se našli, ima i kod drugih pisaca, ima smešnih trenutaka kod Matavulja, ima sprdnje koliko volite i kod ovdje pisaca, ima kod Stefana Mitora Ljubiše priča koje su dakle tako iz jednog ambijenta, ali ima jedna čitava ta lepa linija koja nas vodi u 20. vek, ali nema mnogo, moraš da tražiš. I onda poneki od tih romana ne stekne u svakom smislu reči pravo mesto u našoj književnosti, zato što je komička strana prikazivanja manje vredna i značajna. Kad bi bila više vredna, ljudi bi videli koliko ima smešnih stvari u seobama. A ne, mi tu čitamo samo tragičke. Znate šta se ima smešno seobama? U drugoj knjizi seoba, dve možda najsmešnije scene uopšte napisane su iz seoba. Samo
Samo što mi to ne čitamo, nego svi mislimo to i kad smo se iseljavali, pa kako smo stradali, a šta je sve u tome smešno, kako Pavel Isaković, dolazi mu ova mlada ćerka gospođa Dafine, on već u svemu tome, ne pričamo o tome, kad kažu gospođu Dafini za bezeknut, mislim, a šta kao ako Vujić, koji inače svinja, jedna odvratna sileđija, mislim, tamo siluje onu sluškinu da se smučiti se, mislim, i on i cela epoha zajedno sa njim, ali ipak to su ta vremena i šta ako ono te, pa kaže ništa, kaže, ja ću samo da kažem da sam išla tamo gde je zec, to jest u toalet. Između njegovog patosa, to je ljubav, to je sve, a ovo nema problema, to je seks. I ja sam tu išla. Onda uleti, kad je došla njena ćerka, gazdarica, i da li ona ta lorfa što je razbila lavor. I napade sa vrata, izurli, izbaci je napolje, haos napravi kompletan, samo što u tom takvom ambijentu tragedije se oba ti takvi prozraci nedovoljno su smešni. A pravim ljudima, znači, pročitajte jedno Zlatno runo, to sam ja sad malo i ciničan, vi znate da je to moj životni stil, kao pročitaj malo Zlatno runo, samo 7 tomova po 5-600 stranica, tako sedeš jedan dan, pa 2 dana postaneš, 3 meseca čitići, ali pročitaj onda, kad si već jednom čitala, pročitaj još jedan da vidiš šta sve smešno piše kod Pekića, pa to kraj nema. Od vremena čuda, Hodače srce nije njegovana, Zlatnog runa, Pekić je veliki pisac, dakle to, humornog, osmehnutog stila. Ali to naša kultura ne ume da vidi. Mi sapnemo samo to jedno. Da li je Pekić rušio socijalizam? Kao da je to jedino pitanje pod kapom nebeskom koje je važno i da li sad... Ne, nije to samo tako. Ima ovo. I u tom, dakle, takvom jednom lancu događaja, prošle godine se zadesi da budu 4 knjige od 90. I tu dobre knjige. Nije žiri to pocenio. Ima još knjiga. I ja neću da budem licimeran pred vama, jer ovde smo sedeli sa Goranom Petrovićem i evo sad sam se tek naučio da ne cvilim i da ne plačem dok govorim za njim. Znači, kako smo proveli divne trenutke, kako je bila divna tribina i kako sam ga gledao tu ispred Pina, kako sedi. I dok ja idem u svoje beskrajne šetnje, a on... I onda mi pročita novi deo i sad je ovde donao. To su neke od tih poslednjih tako lepih scena koje smo ovde podeli. I izašla je Goranova knjiga Palata koja ima bilo kakav prigovor za tu knjigu, to je samo da je previše svega unutra i da će ovoj kulturi kako jeste trebati 50 godina dok se raščita i dok dođe do toga da ljudi počnu da to drugačije primaju. Znači, bilo je ozbiljnih izazova u prošloj godini. Sad žiri većinski je stao na stanovište da mrtav pisac ne može da dobije nagradu, ja nisam mislio da je tako, ali recimo to je bilo jedno od tih trenutaka gde bi se mi ozbiljno onda raspravljali i videli šta bismo. Ali od ove 4 knjige, 3 su, znači, ova izbjeglica, jedan iz jednog grada u Bosni, drugi iz drugog grada u Bosni, isti vrag, jedan otišao u Kanadu, drugi otišao ovamo, u redu, obe knjige dobre, te mislim da ih pocenim. Ovde u ove 3, mislim, znači, svi vojnici su samo siledžije i silovatelji i ništa se drugo ne zbiva, odličan pisac, ja mislim da je prethodna knjiga bila bolja od ove, to je moje mišljenje, ali nije ovo ništa što biste vi sad rekli, kao ovo nema veze s mozgom. I jedna knjiga neobična Gerzićeva koja je izvod svih tih vidova, ali jedan član žirija bio izrazito protiv nje, tako da on objektivno bila u defanzivi, ali eto, tih 5 knjiga smo ne čitali i o njima razmišljali i one sad ovde stoje pred nama. A moj kulturološki trud, jer inače se Marinko ja nismo videli u ovom veku dok nije došao da dodolu Ninove nagrade. A i pre toga što smo se viđali u redakciji reči, tako usput, razumete, razmijete po neku reč, ali u ovom veku se nismo ni videli, ni čuli, ni ništa, uopšte nisam imao pojma, iskreno govoreći, neću sad da te plašim šta se sve mogu da pomislim, pošto nisam baš pratio kako su se knjige pojavljivale, i onda smo, eto, došli do toga i evo nas danas ovde, znači jedna drugačija vizija književnosti, uloge književnosti i jedan izraz koji ima svoju autentičnost i koji ima drugačiju ugao gleda. I pošto, kao što vam rekao, a naročito ne vas, sa kojima mi je drago da vas vidim, vi ste svi entuzijasti, pitanje je da li je sad svakome to smešno. Ja to dopuštam, znate šta, ispričava neko vica, ti si misliš da on normalan, šta je njemu smešno to vica. A on umire od smeha, njemu smešno, ne može da prestane da se smeje. Znači, šta je smešno, to isto je velika u debatu i ja ne garantujem da će, recimo, ova mlada dama, koju ne poznajem, ali da će njima to biti jednako zabavno koje meni, koja Tomasa nije ni videla i koja ovakvim glupostima kaže šta ovi pišu ovde, i da taj izraz njima neće biti malo starinski ili starovremenski, to je sasvim moguće.
Da bi vic uspeo, on mora da bude toliko aktualan da ti instinktivno to osjetiš, ne možeš logički. To kad je logički, to sve britanski humor, pa se mi niko ne smemo, uopšte ne razumemo što je smešno u njihovom humoru. Znači, postoje tu filtri kulturološki koji dopuštaju da li će nešto biti ili ne. A meni je bilo smešno, znači ja volim tu depatetizaciju i volim tu crtu humora i u tom vrevi čitanja sam počeo bio da se smejem. I kad sam počeo da se smejem, onda sam se vratio početak knjige da čitam baš onako pažljivo, kako inače ne možeš da izdržiš ko će živo pročita 100 knjiga pažljivo, pa to ne postoji, nego ti čitaš da vidiš da li ovo, uopšte da čitaš šta je ovo i onda smo se oko toga uhvatili. Eto, to je sad jedna mala razmera koju sam ja mogao i da zategnem veoma teorijski, ako hoćete da vas upropastim od slušanja o tome zbog čega je, dakle, sve to moglo da bude, ali sam dao nekoliko slika iz istorije književnosti i iz, dakle, istorije kulture koje mogu pomoći da se ova knjiga razume i da se čita. Eto, to sam da kažem. Hvala vam. Mislim da ste u velikoj mjeri razjasnili o čemu se zapravo ovdje radi, odnosno šta može čitalac da očekuje i mislim da ste zaintrigirali naše večerašnje posjetioce. Mislim da je sad pravo vrijeme da nam pisac možda kaže sam nešto o načinu na koji je zapravo ta tema došla do njega, možda nešto u odbranu golubova, i da nam naravno pročita neki odlomak za koji sam misli da bi mogao da bude interesantan. Izvolite. Ovo je malo sad podsjetio da ako javno upitam sam sebe da li sam nešto izostavio kad sam pisao roman, da li sam trebao nešto da stavim u roman što nisam stavio. Pa reći ću ovde, autor romana je prognozirao da će roman dobiti Ninovu nagradu. I dobio. Prognozirao sam da će dobiti nagradu Udruženja golubara. I dobio ju je, ali na jedan jako simboličan način i fantastičan način. Mi smo imali jedno večer u Somboru, jer to je moj tamo rodni kraj i tamo ima mnogo golubara. I kad je večer završeno, u stvari sutradan ujutru, rano zvoni telefon, organizator je isto bila biblioteka somborska, zove bibliotekarka i kaže u biblioteku je uleteo ovaj vaš golub. Evo, kaže, mi smo ga uhvatili. Ima prsten, sve onako jedan. Slikali su, poslali su i sliku i sve onako, tako da kaže, on je verovatno doneo tu drugu nagradu meni, jer to je stvarno fenomenalno nešto da odmah u Soru dođe, uleti kroz otvoren prozor i to je taj golub, recimo, kao u mom romanu. Znači, ako mi nešto žao mi što nisam još neku nagradu pomenuo da će dobiti roman, možda bi dobio i tu treću. Inače, što se u globalu ove teme tiče, šta mogu reći, da ovim našim prostorima ratovo je svako protiv svakoga izgleda. Krv je lila, potocima, svađe su bile beskrajne. Ja sam prosto, kad je malo to vreme odmaklo, nekako razgrnuo sve to i dok nisam pronašao kao neku iskru, neku suštinu tih naših uzroka ratova, onda sam došao da je uzrok svih tih naših svađa, sukoba, ubijanja, glupost, ljudska glupost. I tako, mislim da, nadam se da to nekako provejava kroz ceo roman. Rat jeste krvav, svi su u pravu, a u stvari kad se malo odmaknete, onda i ovaj moj junak koji je golubar možda je najbolje sagledao to naše, da kažem, krvavo područje. Sad da vam pročitam malo neki veseliji odlomak. Možda iz Tuzle, pošto se tu vršljali razne, onda u Tuzlu je došao komesar, jedan komesar Ujedinjenih nacija, da pravi jednu ogromnu pozorišnu predstavu, gde će pozornica biti cela Tuzla sa okolinom. Glumci će biti i građani, i stanovnici, vojska, i nazvao je tu svoju predstavu opera za 2 haubice i 1 mitraljez. I sad taj komesar, koji je anglosaksonskog porekla, šeta se Tuzlom.
Sad razgovaram sa jednim crncem koji je njegovoj pratnji. Kad sam došao ovamo, zar nije tako, Elezare, obratio se komesar crnom lepezanu, ljudi su ovdje izgledali sasvim drugačije. I ceo grad je bio drugačiji. Svi su nosili najlon kese i svi su stajali u redovima. Ispred svake prodavnice bio je neki red. I svi su mislili samo na uzbune i bežanja. Ceo grad je spavao sa torbom pored uzglavlja. A sad su mnogo opušteniji. Počeli su da idu na bazen, na kupanje. Ne uznemirava ih ni to što se jezerska voda kao u lavoru povremeno treska od eksplozija i što iza brda tutnje eksplozije. Njihova lica postala su blažena. Narod ovdje nazivaju raja u kojoj je okovani umetnik komesarovu reč. I treba da zapamtite da raja i u Tuzli i bilo gde u svetu uvek ima dva lica. Nema dobre raje za one koji su na vlasti. Najveći neprijatelj svake države je njen narod. Žao mi je što komesar nije sačekao prevod. A šta sam ja to uradio, gospodine Lasni? Donio sam im katarzu. Za početak sam im na trgu odigrao jednog Molijerčića i to sa lokalnim glumcima. I ponovo su počeli da misle na večernji provod i kako najkomotnije da provedu dan. I evo, već sutra uveče imat ćemo novu predstavu satkanu od prezimena, od vaših prezimena. Komesar izvodi beležnicu. Slušajte, ako sam negdje pogrešio, slobodno mi skrenite pažnju. Ovo su podaci naših službi sa terena. Vi se, gospodin Lazim, prezivate. Kurtović, Kurajica, Kurić, Karić, Kurčubić, Prcović, Prčić, Prčibradić, Tucić, Tucović, Tucaković, Pičeta, Kureš, Uvalić, Skočibušić, Nametak, Šević, Karović, Kitić, Kitanović, Gladikur, Kurandić, Lelekur, Kuronjić, Kurčević, Kurčić, Kurepak, Kursula, Kurcula, Aprcović, Kuriđa. To se ne može prevesti ni na jedan svetski jezik. To je samo vaše, gospodin Lazim. I niko vam ne može ukrasti. Puzigaća, Nepergaća, Karagaća, Pecigaća, Kradigaća, Gaće, Guzanov, Guzijan, Guzina, Puvalo, Puvačić, Puvalić, Prdalica, Prdanović, Kišprdilov, Kruskoprda, Prdizec, Smradić, Češiguz, Danguzov, Kenjalo, pa onda Kozoderović, Derikožić, Derikoža, Derikuća, Derikonjić, Mažibrada, Muniguz, Munižaba, Mučibaba, Gulivreća, Živoder, Rubi Pogača, Ubipari, Konjoder, Konjokrad, Koljivrad, Kršibabić, Kršikapa, Derikučka. Na trenutak zastane koliko dozvoje vazduha. Krkalo, Krkanović, Krkobabić, Čanak, Napijalo, Ladić Orbić, Varenika, Gazimaslo, Čvarković, Rakijaš, Pecikoza, Purivatra, Popara, Kajganić, Žeravica, Ukraden, Zaklan, Poplašen, Zatezalo, Zvekan, Zvekić, Krmeljić, Džomba, Okuka, Bauk, Kopilović, Groznica, Drekalović i tako dalje. Da ne čitam do mraka. To su sve junaci predstave, to jest dramske radnje. A mesta radnje su vam također sigurno poznata. Sve vaša sela i gradovi. Ponor, Surduk, Provalije, Sisak, Piroman, Palež, Kurvingrad, Pomijača, Gladnoš, Jajce, Buljkes, Pičeta, Kakanj, Pišać, Mrzenica, Prćilovica, Nevade, Ljig, Batina, Suza, Zaklopača, Laktaši, Mrčajevci, Turija. Dramski naboj je tu. Predstavu će izvesti Lutkarsko pozorište koje sam doveo Tuzlacima čak iz Srbije, iz Niša ili Zemuna, ne znam sad tačno. Sutra uveče, molim vas. Jedan mali odlomak ovako da bude smešno. Ne, Aprecović se nalazi u jednoj priči takođe Miki Pantića od pre 30 godina. Tako da ćete ga naći u nekom, da li beše košarkaškom timu ili tako nešto s Novog Beograda, ne mogu sad više da se setim. Znači ima dve, jedna o tome koji su svi imali velike brkove, kao što Mika nosi brčne, i ima jedna tu gde se pojavlja takav jedan tim, tako da evo vidite. Ali ko od nas nije sredan nego ko ima ovakvo prezime? Ženo veče u Banja Luci. Onda jedna žena, starija gospođa iz publike ustala i rekla: meni nije jasno zašto vlast ne zabrani takva prezimena.
Jednostavno ih izbriši i da ljudi biraju drugo. Samo za te parove Abdejkove da mi pitaš, što? Kaže, tu sam, kaže, najveću glupost u životu napisao. I sad meni je zanimljivo, pošto mi je prevodio Ruždive satanske stihove, to je bio prvi moj mali podvig izdavački u prosveti 1989. godine, imao sam 29 godina. I sad ja čeprkam, neću ga ostavim, i onda mu pričam šta mi je pričao Danilić, šta mi je pričao, pa kažem, ko nije pogrešio, Danilić misli da se, evo vidi sad, Lion zove po lavu. A zna svako ko ikad, ja nisam frankofon, ko ikad tamo bio da nema veze nikakve sa tim, da to je jedno od najglupljih grešaka ko može da napraviš, a nije to on čovjek koji je preveo šta nije preveo i svi smo njega učili, ne možeš se rugati njemu za to. I kaže Aleksandar Petrović, pa kaže, ja sam tu, kaže, znate, kaže, napisao, kaže, kako ulazi, kaže, junak, kaže, u sobu i nosi ševu ili tako neku golubicu u ruci. I kaže, vidim, to znači, lark je to. Sad, ja nisam siguran da li je ševa ili golubica, nije važno. Mislim, ševa, skoro sigurno, ali ajde da ne grešim tu, da sad ne čeprkam još da proveravam ceo opis po latinskim nazivima. I zamislite, kaže, meni to, kaže, meni malo čudno, ali znate kako, imaginacija i ulazi junak i nosi ševu u ruci. I onda kad je otišao u Ameriku naredne godine, desi se da vidi u kiosku da je to naziv kutije cigareta. Sad, okrenete priču, svi su mislili da je Crnjanski pogrešno spelovao ime viskija u romanu o Londonu, dok Sveta Koljević nije video da se za vreme Drugog svjetskog rata viski nižeg kvaliteta, koji liči na taj, ali nije taj, zvao tako sa tim pogrešnim spelovanjem. Kao ove patike na kineskom, pa nije Adidas, nego je Xing Douglas, ne možda pročita neko. Tako i ovdje. Tako da, neobičnosti, ovdje sam hteo sa tom ševom, da kažem, ne znaš ti odakle će ptica nekada ti izleti i šta će se njom da se desi. I imenima, što bi se sad neke cigarete zvale ševa. Ne možda da veruješ. Tako da i naše imena i način imenovanja su čudna stvar i u svemu tome ima neke književne draže, ima neke neobičnosti, ima neke skrivene lepote za sve to. Tako da je ovo NGDL. Sad su se podelili, pošto sam ja napisao ovaj blurb, takozvani za zadnju koricu, sad su se podelili dve struje. Jedna struja misli da je u redu, što sam ja odmah napisao šta to znači, za šta ćeš da kupiš i kakva je knjiga. A drugi misle, što si to otkrio, neka to bude tajna, neka se istražuje, neka se gleda unutra. Evo imate priliku sami da ocenite kad budete uzeli knjigu, da li sam pogrešio ili nisam. Ali ovako kad gledaš da se roman zove NGDL, nema šanse u svemiru da bilo ko pogodi šta je to. Ali nema šanse nikakve. Pokušajte da nađete bilo šta što biste mislili da nova godina dl, čega je, znači, dakle, ako se piše bez vokala, kao što je bilo u starim stilovima, probajte da ubacite vokale, ne ide. I znači, jednostavno, znači, ima jednu tradiciju koja, znači, stanovište istorije književnosti pripada, dakle, avangardnim tendencijama od letrizma do signalizma i od toga gde se igra slovima i gde postoji neka vrsta specifičnog označavanja višeg označitelja, kako se to zove, u istoriji poetike i onda je to na neki način dodatno zanimljivo, neobično. Nađite mi roman koji se tako zove u srpskoj književnosti. Nađite mi roman koji ima najneobičniji naziv u srpskoj književnosti. Evo ga. Sad ja ne kažem da je to, ali evo ga, u bogatim kulturama to su elementi bogaćenja jedne kulture, da imaš, znači, tako eduka. Ovo je inače sve što vam ispričao Marinko iz Sombora, samo vam nije rekao da je večer pre toga dobio, dakle, skulpturu goluba od tog udruženja. I ta žučkasto brown skulptura, gde sam ja to sad prvi put video, i sutradan ujutru nije doleteo bilo koji golub, nego baš taj golub u kome on piše ovu knjigu i čiju je skulpturu dobio. Pa sad znate kako, ja nisam religiozan, ne verujem ni u šta, ko da sam najgori na svetu, ali nekako malo je mnogo tih nekih koincidencija da se sve to tako udesi. Tako da šteta što je napisao dobio Nobelova nagrada. Obavezno, u poslednjoj rečenici. A onda kad sam dobio Nobela, samo da znate, napisao je Svetislav Basara u jednoj svojoj priči, odavno, ali izgleda da to ne deluje kod svakog. Da mora
nešto i da poradi. Kaže, Radio Beograd je dana tog i tog objavio da sam dobio Nobelovu nagradu za samoću. Ja sam onda predložio u jednom malom tekstu da podelimo tu nagradu. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i